Tre, da, nis. Ti znaš, Mladena! Nemam pojma čovječ. Da? What? Ne, ne, ovdje, ovdje. Ajde, peveć. Ajmo ono naš. Ajde. Ja igram tango i igram sve, ali izgledam to. U, koliko vas? Ne znam, ono je rođena kafića, ali je baš. Ne znam. Preslaka, pa je tamo kule, moje prijatelje, da. Ali ako hoće da sviraš, dođi i da sviraš. Da daš najde da sviraš. Da, ako hoćeš da se zajebavaš. On dođi kod mene. Ne, pa mi smo se večera zajebavali. Ćao, mama. Čekaj, čekaj, zoom. Opa. Ti meni reče da ne znaš nijednu gitaristu kad sam te pitala za gitaristu.